Pitanje za Dalilu. Fan grupa. Nemo lao. Kaže, i treba da plačeš, eto, karma je čuda. No, dobar dan, Ivana, dobar dan sam gledalcima. Pa jeste, da. Trebam da plačem. I plakaću. Jel misliš da je ovo nešto karmično? Ma ne mislim ništa, mislim samo da izađem odavde koliko toliko mogu sa normalnom glavom i to je to. To je jedino što mislim sad. Ništa više. Ne razmišljam ni o kakvim karmom. Ma nemo, ne zanimam. Okej. Pitanje za nju. Pitanje za cara. Da. Kaže, care, savjetovo...